I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi gameplay. Kao što vidite, danas igramo jednu sasvim novu igricu koja se zove Ace of Spades. Znači, to je igrica pucačina koja je inspirisana Minecraftom. Znači, vidite kako sve u kockicama kao u Minecraftu i mnogo je zanimljiva. Ovo je timska igrica. Znači, mnogo je zanimljiva igrica. Probajte, znači, svako ono ko je rekao ako ste pričali za Minecraft da ne valja, ovo ono, tako isto i sa ovom igricom. Ja kad sam je vidio prvi put, ja sam rekao bežim na šta je ovo. I kad sam ušao prvi put igram sa drugarima, ja sam se oduševio koliko je zabavna. Znači, fora kao vi ste u ratu i sad, kako da kažem, ratujete protiv drugog tima. Imate na početku da birate koji ćete tim. Ja sam trenutno u ljubičastom timu zato što je ovaj žuti tim pun, ali nebitno ono u kom ste timu. I fora je ovo gore, vidite. Gore ima jedan kofer. I onda taj kofer trebate 10 puta da napravite zid, da se popnete, 10 puta da uzmete i da odnesete u vašu bazu kućicu, to ću kasnije da vam pokažem. Tamo da odnesete. Znači vidimo, kao što vidimo ovdje, ovi žuti vode 3-0, protiv nas 10 puta vidite treba da odnesete. I na tabu gledate koji vam je skor, ja samo što sam ušao. Daj bre. Samo što sam ušao ovdje u igru, u stvari mogu da vam pokažem. I da, ponekad možete da se zaglavite ovako u tunelima. I ovo je bukvalno kao rat, znači kopate ove bunkere da bi došli do tuđe baze. Mnogo igrica, mnogo je zanimljiva, trebate mnogo timski da igrate u ovoj igrici. Znači nije ono kao Counter, ono, uvatite i pucate da stignete, samo vi igrate ono. Ovo je mnogo, kako da kažem, timski igrica, malo glupo će da ispadne, ali tako nekako. Mnogo se timski igra, skoro teško je da se igra sam. A sad ja možda ću malo da ćutim, zato što koncentrišem se na igru, ne mogu da ih nađem. I da, ako se, dobro, to sam rekao, neću opet da serem za grafiku i to. Znači, grafika nije, umri više, gledaj brate, koji sam bot. Znači, grafika nije presudno toliko kod igara, ako je, bitan je gameplay igrica, ono, ako vam se sviđa igrica, odakle me smako, brate. Znači, ja sam još uvek, ono, kako da kažem, bot. Ajde, nisam baš bot, ali ono, znam, osnovne ušao sam pre 2 dana sam počeo da igram. Jao. Gledaj, i sad, znači ima neki mod kao, vidite, ja kad zoomiram, ne zoomira baš dobro. Ima neki kao mod, kao prave puške, znači snajper, ono. Zoomirate i vidite onaj kružić kao, i to je mnogo jako. I zato sad, na primjer, kad sam igrao, ne znam na koju mapu beše, igram i samo ono, odmah me spanu, ovo me skinu odmah. Ja rekao šta ima cheat neki ili nešto. Kad pogledam posle na netu, ono ima modovi za to. Ja rekao baš, ono, rekao da li ima cheat. Sad u ovu vodu, pošto je ledena, ne možete da upadnete. I da nisu ovakve mape, ima mnogo dobrih mapa. Neke mape su ono baš realistično, kao šume, brda i to. A neke mape su ono sranje, skoro, ali meni nekako zanimljivije da igram po tim, kao manje brdovitim predelima. Zato što neko se pokreće brdo, ti spadaš, on to odmah skine. I da, gore imate, evo, mapu, imate i ovdje, imate i gore. Eno ih oni sad grade ovaj most. Čekaj bre, da li imam samo 1 kill za sada? I da, mnogo je nezgodno nišan ovdje, pošto je sve u pikselima, vidite, kockica i teško da potrebite, vidite, odmah skida. Mnogo je teško da se pogodi. To je ono, nekima koji igraju malo duže, šta radi ovaj mogu? Znači če, vidim one.
Gledaj odakle me skida, brate, pa ja više nikad neću ovo odigram. Koji sam bot, samo jedan kill sam napravio. Znači, nemoguće. Znači, ja sam možda malo čutim, zato što sam rekao koncentrišem se i ne mogu. Viš, čim pričam, odmah ubijaju. I da, ja, gledaj su što kao. Familiju tebe mu majdan pek se otišao. I ne vjerujem što je ovako u... Samo nišam da je malo bolji, bilo bi ono, baš sjela od igrice. Ono je mnogo dobra igrica, nego nišam ne nervira sve u pikselima i kockice. I onda kad ne možete lepo baš da nišanite, nije precizno. Ali naviknute se ono. Dok igrate vremenom, naviknute se. Vidite ovdje neko kopa tunele, pa ih ne dovrši i mene to nervira. Gledaj, pogledaj! Ja ne verujem koji sam bot. Znači, strašno. I da, evo ja ću još malo da igram na ovoj mapi, pa ću da promenim mapu da vam pokažem. Jer mogu bi puštiti tako me. Ne ovo je bilo, znači. Dobro. Sad sam prešla za zelene. I sad ću da uzem ovu pušku. Pa da igramo malo za ove žute i zelene koje je izgleda. Nebitno. Malo za njih da odigramo, pa da pređemo na drugu mapu. Gdje sam? I da, na tabu vidite koliko ste kilo napravili, koji ste napravili. I tako. Dobro ste da. Da fuck šta lete granate. Znači ovdje isto možete da gradite kao u Minecraftu. Ili kako si jako napravila. E vidite sad, gledajte kako beže nišan na gore. Znači to je nešto nemoguće. Dobro, to... Sad možemo da smaknemo da bude. I da, igrica ono kad igrate sami, ono, igrica je solidna, ali sa društvom kad igrate, pa kad zajedno pravite bunkere i to da im upadnete u bazu, umri govedo glupo. Gledaj, brate. Znači, to je mnogo živcira kod igrice. Puknem nekog 20 puta, ako mrvku skinem, želte, ali mrvicu, baš mrvicu. On mene sa jednim metkom ubio na mesto. I to me tačno potrebi, brate. Ja ga udaram, on ništa. I tačno me potrebi u glavu da me udaram. I da, ovo će da bude možda malo duži klip. Zato što... nemam pojma. Evo da odigramo još ovaj put na ovoj mapi i da promenim mapu. Gledajte koji sam bol. Da mogu pušku da potrebim. Jedu. Sam pukao, jesam. I da, vidite, gore vam piše u levom uglu ovdje ovo. Ko je kog ubio, da li sam udarila na headshot, to običan. Brate, gledaj, i ajde, kaži mi sad, ajde. Pucam ga 200 puta. E vidite, to me nervira, mnogo je neprecizan nišan. Da, ne znam da pucam dalje igrice, ali... meni nekako mnogo neprecizan nišan, ne znam što. A gledaj, on mene odmah smakne. Odmah, gotov sam. Inače, ova puška je dobra za daljinu, kad na primjer nekom nišanite. A ona SMG je za blizinu, tako da vidimo se na... ja ću da promenim mapu pa se vidimo na drugom mapu. I evo nas, vraćamo se u Ace of Space. Ja sam samo promenio mapu, čisto da vidite ono, koja se mapa još ima. Evo sad sam u Plantimu. Da, sam ga skinuo, yes. Oh, shit! I posle kažite nisam pro, ajde, kažem da nisam pro.
Molim te kaži. 3 head za redom, brate. I ajde, nisam pro, ajde. Nije sve snimljeno. Vidite kako lakše ova mapa i puška. Znači, vidite kako je drugačije na ovoj mapi. Solid. Jebem ti familiju. Gledaj da je sakra. Ne, igramo dalje. Idemo da šivamo. I da, odlučio sam da snimam ovu igricu pošto sam vidio da baš niko od ovih youtubera na Balkanu nije snimio ovu igricu. Samo onog Nexena, ako gledate. Samo on je snimio. I niko drugi, znači ja sam odlučio, bilo mi je zanimljivo i to. Tako da sam rešio da je snimim. Znači evo odigrat ćemo još malo. Tu ćeš da nabereš medu, tu. Sigurno nabrao sam. Odlično. Ima li nešto u košnicu? Evo ga kofer! Mislim da. Ne znam što neće, ponekad neće da uzmete kofer. Pa tu ćeš orasi da nabereš. A ti? Idi jeri. Ništa ga skije. Znači ove mape nekako kraće, meni nekako lakše mnogo. Jeste da nisu toliko zanimljive, nemate da kopate rovove i to, ali nekako morate da budete brzi. Da mi skinu, je. Dobro, 7 kila za sad nije loše. Jao, jedi govna. I da kad su štekaju, vrate, ne vidim znači, ne mogu da ih provalim. Kamufliraju se, uzmu ove kockice u njihovoj boji i samo stanu. I rokajte, brate, gde rokaš, ne mogu da te vidim. Kove li on ekseri od ozgo? Ubija kako vi imate. Znači, stvarno igrica mnogo dobra, probajte. Besplatno je igra se na internetu, samo skinete kao launcher i onda se odvede na internet i vi izaberete, ne mogu kad sumiram. Odvede vas na internet, vi izaberete koji ćete server i soluj ga, dokle pucaš? A gledajte vi obebli mu familiju. Pička mu materina. Brate, gledaj, odakle mi skinu. Koliko defektno. Ne, već igramo dalje. This is Sparta. Sve moju pičku lepu. Gledaj bombe. Gledaj s krompiri me gađaju, be. O, krompiri neki. Umem ja s bombe da igram. Ne s lopatu, be. Streljač u glavu. Srećna nova godina, ubili me. I da, mnogo jako kad padnete, gledaj kako jako. Šta ste ga sakrili, svi ću ga ukraju. Ću pobegnem. To bi bila fora. I da, vidio sam dosta igrača, brate, igraju kao neki izdici. Uđu u tim i naprave rov do baze i onda sam ulaze, posle samo se prebacu u drugi tim i ulaze i uništavaju bazu. Mnogi igraju tako, to malo glupo što igraju tako, ali... I da, ne znam koja je poenta, brate, da čituješ u ovoj igrici. Znači, stvarno ne razumijem. Šta je ovdje da čitaš? Ne znam u čemu svrha čitovanja. Onda igrica gubi smisao. Znači, ovo je fora, ne samo u ovoj igrici, nego bilo gde. U svakoj igrici mora da ima po neki čiter, jedan temanicu. I da. Ako sviđa udarite like, share i to. I ja ću da dovedem ove neke moje drugare s kojima igram, tako da ćemo da snimam. Jebem ti nos, pun nos. Evo da izvršim ovo i idem, posle treba mi mesec dana da ga uploadu. Da li ga nisam skinuo? Jebote. Da je ovaj 200 kila napravio, jebote, ovaj kod igra.
da mu dođem iza leđa da mu jebem 100 mila majke. Da, nisam mu pukao head, ja ovaj miskin. Jedi govna, brate, što mene od ovako njih mene gađate? Lipči govedo, glupo. I da, nikad nemojte, ako hoćete headom udarite, nikad u glavu ga ne gađate. To, gde sam nagazio na bombu u pičku, brate. Nikad nemojte u glavu da ga gađate ako hoćete head. Znači uvijek ga gađate u telo i on nišan uvijek ode malo gore i samo ga sem u glavu. Evo vidite, to je bio head. A nisam ga gađao u glavu, sami ste vidjeli. Vidiš, znači samo nišan ode malo na gore i to je to, taj rad samo. Evo. Jao, jebi go. Sad su bili dvoje. Ubio sam Krilina, hahaha. Ili ovaj Krilin, kakav je dzijav. I da, ono, možete da rušite, da gradite, svašta da radite. Evo ja da odigram ovo i završi klip. Pucaj! Pukni! Jebem ti mamicu. Gledaj, budala, imaš gubije! Sviš gubije. Gledaj sad kad padne. Ovo si izbalo dala. Evo da smaknem još par njih i da ovako privodim u kraju. A vidim, gledaj šta radiš, ali pogledaj, majke. Gledaj me! Ja. Tako da, ljudi, čujemo se, vidimo se i doviđenja. Vi mi napišite da li hoćete da nastavimo ovaj Ace of Spades, zato što imam ovi drugari, mnogo smo se zarazili sa ovom igricom, tako da ako želite da vidite kako igramo mi, slobodno mi javite, meni to nije teško da vam uploadam. Nitro Kill Kim Headshot. Kad sam probrat. Tako da, čujemo se, vidimo se i